Prvi put u 26 godina, koliko se dodeljuje, srpski preduzetnici mogu da konkurišu za prestižnu nagradu preduzetni godine koju dodeljuje revizorsko-konsultantska kuća MC Young. Predsednik žirija za našu zemlju biće proslavljeni naučni doktor Dejan Ilić, koji je i sam dobitnik ove nagrade. Nagradu je dobio kao preduzetni godine za Nemačku, kao izumitelj litijumske mikrobaterije koja se nalazi u svim mobilnim telefonima, laptop, računarija, PDVA i uređajima i slično. Doktor Ilić za B92 kaže da ova nagrada donosi priznanje, mogućnosti za dalji razvoj preduzetnika, ali će i predstaviti Srbiju kao zemlju u kojoj ima talentovanih i preduzimljivih ljudi. Sa njim je razgovarala koleginica Aleksandra Gotfra. Profesor Iliću, nagrada za preduzetnika godine konsultantsko-revizorske kuće Ernst & Young dodeljuje se već 26 godina, ali se prvi put dodeljuje u Srbiji. Šta ova nagrada podrazumeva? Šta ona znači preduzetnicima koji je dobiju? Posebno mi je drago kad se setim momenata koje sam ja doživeo u staroj operi u Frankfurtu, kada mi je ministar nemačke privrede i tada ekonomije uručio nagradu, i onda je barem za mene bilo ogromna motivacija za tim, ogromna podstrek za dalji rad. Time se predstavlja čitavoj Srbiji da ima firmi koje i danas pod vrlo teškim uslovima i dalje privređuju, dalje rade i stvaraju nešto, stvaraju dobra koje daju pozitivne rezultate. Drugo, time se, ja mislim, motiviše mladi svet da se osamostali, da ne traži pomoć od države, da ne traži pomoć od roditelja, već da se samo osamostaljuje i da realizuje ideje. Jer kod nas ima ideja. Da li ona i šta znači za imidž Srbije? Time se daje na znanje da postoji jedna Srbija, postoji jedno tržište, postoji jedna mogućnost da se sa daljim mladim ljudima, to je daljim preduzetnicima ili entrepreneurima sarađuje. To je prvo. Drugo, mislim da time se otvara jedan pobednik. Kad kažete u Nemačkoj, ja sam entrepreneur of the year, to već otvara velika vrata. Koji su kriterijumi na osnovu kojih se bira preduzetnik godine? Vi ne možete nikada dobiti nagradu ako nešto niste uradili, ako niste uspjeli da firmu vodite, da svake godine bude poboljšanja u ekonomskom smislu i smislu profita. Jer mi moramo i u Srbiji da naučimo da nije dovoljno samo zapošljavati narod, nije dovoljno imati samo promet, mora da se naučimo da mora da se pravi profit, jer je profit garancija za dalji uspešan rad. A mora sada da ponovim, da iskoristim priliku, ima jedna moja, barem teorija, 3P. Da bi se napravio profit, to je treće P, treba da imamo poštenje i poverenje. Vi sami dobili ste nagradu 2005. godine, godine kada ste izumili litijumsku mikrobateriju. Koje su vaše preporuke za preduzetnike u Srbiji? Treba sagledati okolnosti. Ja nisam spreman da budem jedan stari profesor i da dajem savjet od jedan puta. Sorry za vaše slušaoce i gledaoce, ali tu ima mnogo ideja. Mi smo, ja mislim, na jednom putu koji je otvoren. I otvoren je za sve privrednike i otvoren je za talente koje kod nas ima. I ja se strahovito borim u posljednjih nekoliko godina da ti talenti ne napuste tlo, plodno tlo, gde može da uradite. Ja ću morati da vam kažem nešto drugo. Ja sam otišao u Vartu zato što sam vidio da tamo bilo šta da uradim, bit će dobro. A sada svakom investitoru iz Srbije, iz inostranstva, kažem, bilo šta da uradiš u Srbiji, bit će dobro. Ne podcenjujući situaciju u Srbiji, ali dajući dovoljno do znanja i mladim entrepreneurima i stranim investitorima da u Srbiji je plodno tlo, da ima dosta da se uradi i ono što budete uradili, to će sigurno da bude plodno. Glavna poruka koju mi ovde u Srbiji čujemo od političara jeste da su naše zemlje i potrebne investicije. Kako privući investicije? To ima uglavnom dva, tri preduslova. To je politička i socijalna stabilnost. To je bankarska stabilnost, znači nezavisnost svih bankarskih delatnosti i usluga. I sigurno jedan treći je vrlo pogodan deo. Mora da istaknemo da u Srbiji ima kvalifikovane radne snage.
Ne možemo više prodavati Srbiju sa jeftinom radnom snagom i da kažemo imamo radne snage koja samo radi na jednoj traci ili na jednom mašinskom elementu. Mora da pokažemo narodu iz inostranstva da u Srbiji ima obrazovanog naroda i sa praktičnim obučavanjem na određenom mašinama, na određenim softverama, dolazi se do stvarno kvalifikovane radne snage koju svi danas traže. Profesor Iliću, hvala na ovom razgovoru. Vama.